Dečije omiljene knjige ili priče često postanu crtači ili filmovi. U naše bioskope skorije vreme je stigao neki novi igrano animirani film. Jao, ja sam ga gledala i mnogo mi se dopao, ali nisam znala da je nastao po knjizi. Priča o Zecu Petu je u stvari jedna od najpoznatijih knjiga u Engleskoj. Verujem da tamo nema deteta koje je nije čitala. U bioskope je stigao novi dečiji film. Povodom toga razgovaram sa mojom koleginicom glumicom Tamarom Aleksić. Zdravo Tamara, o čemu je taj novi film? Zdravo Dunja, hvala ti što si me pozvala u emisiju. Radi se o filmu Petar Zec koji je izašao. To je po knjizi britanskoj koja je bukvalno bila njihova omiljena knjiga. Svi su odrasli na toj knjizi, Peter the Rabbit. Ti si pozajmila glas jednoj junakinji, a koja je ona? Lik se zove Bea. To je komšinica Petra Zeca i njegovih sestrica Zečica. I ona je njihov najbolji prijatelj. Ona se bori za njihova prava i čuva ih od nevaljalog komšije koji baš i nije fin prema njima i ne voli Zečeve nikako. Reci mi, kolika je razlika kada glumiš na filmu i samo pozajmljaš glas? Kada ih glumiš na filmu možeš da koristiš normalno i telo i mimiku i to će svako da vidi, logično. Ali u crtaću ne. I onda koliko god da mlataraš rukama u studiju kad se ironizuješ nekog junaka, moraš da vodiš računa da se to po glasu vidi sve. Hvala Tamara. Sigurno ću pogledati taj zanimljiv film, a to preporučujem i vama. Za mali dnevnik Dunja, studio.